Amerikanci pokušavaju da zaustave Severni tok 2. Sankcijama su prijetili i Balkanskom toku. Hoćemo li ostati bez tog gasa? Hoće li računi za gas i struju da nam budu manji? Da li je tačno da će država davati subvencije za zamenu stolarije, izolacije? I šta treba da urade oni koji žele da to dobiju? Naša gošća je potpredsednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Pre nego što počnemo sa pitanjima iz vašeg resora, hajde da nam prokomentarišete za početak sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost o slučaju Veljka Belivuka. Pa nije to samo slučaj Veljka Belivuka. Prvo, ja verujem zaista u državu i verujem u sve ono što se trenutno radi, da tu spregu koja postoji između takvih kriminalaca kakav je on, ali isto tako i nekih ljudi koji su u državnim institucijama očito koristili, bili u sprezi, da se to zaista reši. Zato što to nije samo pitanje kriminala, nego je to pitanje jednog napada na državu. Dakle, to jeste napad i na predsednika, ali i na predsednike država. Dakle, predsednik predstavlja državu. Prema tome, to je napad na državu. I zaista verujem da mi kao jedna odgovorna država ćemo se izboriti sa tim. Ali i kao čovek, znate, kao neko ko sad, ajde da kažemo da nisam u vladi, da sam običan građanin, odnosno građanka, to su strašne stvari. To su stvari koje vas podsjećaju na neke stvari koje su se ranije dešavale ovde, ne tako davno. Nije tako davno bila godina i kada je premijer ubijen. Dakle, vi sad imate jednu čitavu grupu ljudi koja se organizovala da prisluškuje, da prati ne samo predsednika, nego i njegovu porodicu i da organizuje njegovo ubistvo. Ja mislim da su to strašne stvari za državu. U isto vreme, ta ista Srbija sa tim istim predsednikom je Srbija koja je potpuno drugačija od neke ranije Srbije. Dakle, Srbija koja se razvija, Srbija koja je ekonomski jaka, Srbija koja danas u svetu je primer, recimo, u ovoj najtežoj krizi. U stvari, jačina jedne države se upravo gleda kada su krize. I sad imate jednu takvu Srbiju koja pravi korake napred, a onda imate one koji hoće da vrate tu Srbiju unatrag. Ministar, ali onda se pominju i razni funkcioneri, čak i ljudi iz SNS-a. Pa ja verujem da niko ne sme da... Vidite, znači opet, ako gledamo ljudski i emotivno, to je strašno poražavajuće. To nije samo da budete tužni, dakle, to je da budete ljuti u isto vreme. Ali sa druge strane, država je najjača, država je jaka i država s tim mora da se izbori. I ja sam za to da niko ne treba da bude pošteđen. Kogod je imao, kogod je pokušao bilo šta od toga, mora da odgovore. Jer ako se to sada ne uradi, dakle, onda ćemo mi stalno imati te neke ostatke, te takozvane hobotnice, koja će uvek tu negde biti i gledati kako u stvari da destabilizuje država. S druge strane, ljudski, kada gledate, zamislite da vama neko prati, prisluškuje porodicu, dete i da vi treba da funkcionišete i da vam preti praktično, odnosno da organizuje vaše ubistvo. Svakoga, bilo kog građanina u Srbiji, kamo li predsednika države? Jer predsednik Aleksandar Vučić nije predsednik SNS-a samo. On je predsednik države. On nije došao na vlast tako što je jedva pobedio, nego tako što je gotovo cela Srbija glasala za njega koja je izašla na izbore. Dakle, to je čovek koji ovu državu vodi. Dakle, ne postoji ništa gore za jednu državu nego kada se pojavi takva situacija da neko preti, odnosno da neko organizuje ubistvo. I to ljudi, dakle, koji se odjednom sad vi vidite da tu ima ljudi, naravno... Koji su bliski predsedniku. Ne, ljudi koji su pre svega i članovi Srpske napredne stranke, dakle, ljudi koji su se nalazili na odgovornim državnim funkcijama. Ja stvarno mislim da niko ne treba da bude pošteđen u tome zbog svih nas, dakle, zbog Srbije i zbog njene budućnosti. Predsednik je najavio borbu protiv svih oblika organizovanog kriminala. Kako ta borba utiče na privredu? Pa ja mislim, može samo pozitivno da utiče na privredu, zato što je poznata stvar šta je to organizovani kriminal. I poznato je, dakle, da organizovani kriminal mora doći do novca. Kako dolazi do novca? Pa tako što se uključuje u određena preduzeća i kroz određena preduzeća. Vi danas imate negde naslovnu stranu uprave carina, dakle, i cele te priče oko upravi carina. Ko zna, znači, da li je to samo uprava carina? Znači, to su neki putevi kako je, u stvari, organizovani kriminal, odnosno te grupe ljudi koji su imali neke potpuno druge ciljeve, političke ciljeve, dakle, oni su imali političke ciljeve, dakle, kako su dolazili do novca. Prema tome, ako se tu saseku takođe stvari, onda taj novac neće odlaziti u pojedinim situacijama, dakle, organizovani kriminal, neko će upravo biti u privredi koja treba da se razvije. A sada se vratimo pričom na vaše ministarstvo, koje je stvarno veliko ministarstvo, imate dosta obaveza. Rekli ste da je energetika spavala dubokim snom i da sada treba da trčite maraton. Šta ste hteli da kažete? Jeste li vi u kondiciji, ministarka, da taj maraton istrčite do kraja? Mislim,
sigurno sam u kondiciji. Dakle, ne samo ja, nego i svi ljudi u Ministarstvu rudarstva i energetike. Energetike i rudarstvo mogu da doprinesu rastu, privrednom rastu države jednako, možda čak i više, na primjer, nego saobraćaj građevina. Zašto se nije dovoljno vodilo računa o tome? To je sad već gotovo, to je prošlost. Dakle, ali mi smo tu da te stvari popravimo. Dakle, mi smo pripremili nove zakone. Nove zakone koje treba da omoguće da što više investicije dođe kako u rudarstvo, ali da dođe na jedan pregledan način. Dakle, da mi ovde znamo tačno koje su naše mineralna bogatstva, koja je njihova vrednost, kako se ona eksploatišu, koliko država ima od toga, šta imaju naše lokalne zajednice od toga što će se eksploatisati određeno bogatstvo. Energetika, zašto da ne gradimo nove objekte? Zašto da Elektroprivreda Srbije ne bude danas dezinvestirana, nego dakle, da gradi nove i mini hidroelektrane, da se bavi obnovljivim izvorima energije, ne samo da obezbedi tu energiju za naše potrebe, srpske potrebe, nego da može i takođe da je izvozi. Zašto da ne učinimo sve što možemo oko obnovljivih izvora energije? Zašto da ne završimo određene reformisanje u preduzećima? Mi smo kod EPS-a, recimo, i kod distributivne mreže to uspeli da uradimo. Zašto isto tako da ne uložimo u našu distributivnu mrežu? Zašto da nam se dešavaju situacije da neki delovi Srbije danas nemaju struju? Ili, recimo, da nas ljudi zovu i kažu ne samo domaćinstva, nego i privredni subjekti, da kažu mi imamo struju, onda nam nestane, na primjer, na 10-15 sekundi, 3 minuta. Znači, to su strašni udari i na privredu, ali isto tako i na svako pojedinačno domaćinstvo. Pa vam odmah nakon toga stradaju aparati, pa imate drugih problema. Dakle, mora energetika da bude jaka, u njoj može da bude mnogo investicija. Po nekim prvim procenama kako smo mi pravili te procene, mi pričamo sigurno o najmanje 4-5 milijardi evra investicije u prvom nekoj fazi oblasti energetike. To dalje znači da će udeo i rudarstva energetike sigurno i u bruto društvenom proizvodu da poraste. To znači bolje za našu državu, dakle za naše kompanije i za naše građane. Ono što zanima sve naše građane je to hoće li biti poskupljenje struje. Pa nismo sad uopšte o tome. Čak to nije trenutno ni tema. Ali znate šta jeste tema? Tema jeste da onima koji ne mogu da plate struje, koji su socijalno ugroženi, mi sad imamo i zakon o socijalnim kartama i to je sjajna stvar, dakle koju je ministarka Darija uradila. Zajedno gledajući te socijalne karte, oni ljudi koji jesu socijalno ugroženi, njima ćemo svakako obezbediti da budu energetski ugroženi, to se tako zovu kupci, bilo u gasu, bilo u struji, bilo u toplotnoj energiji. Znači, obezbedit ćemo onaj deo stanovništva koji ima problem sa tim da plati sve te svoje obaveze. Ali sa druge strane, mi moramo da vodimo računa da struju, toplotnu energiju i gas plaćaju svi drugi. Vi danas imate situaciju da neki delovi Srbije manje plaćaju svoje račune za električnu energiju. Dakle, kako manje plaćaju? Pa ne plate, pa tu ima želje za raznoraznim, da im date na određene rate. Da, ali nije struje jeftinije kod njih svuda, je ista. Ne, svuda. Cena električne energije za domaćinstva je ista. I tu, tako da uradit ćemo te stvari, omogućit ćemo onima koji nemaju da mogu da plate, ali oni koji, boga mi, imaju, moraju tu električnu energiju da plate, jer iz te električne energije jedan deo tih prihoda ide upravo za investicije u Elektroprivredi Srbije. Dakle, to su važne stvari kada govorimo uopšte o cenama. A kada govorimo o ulaganjima, ja stvarno mislim da će se neke stvari u Srbiji zaista promeniti posle ovih zakona. Mi ćemo omogućiti, vi ste pominjali u najavi, energetsku efikasnost i da li ćemo pomoći građanima dakle, da budu energetski efikasni. Ne znam da li ljudi znaju, ali Srbija troši 4 puta više energije u odnosu na okruženje. Dakle, ne govorim čak ni za Evropsku uniju, koje su, znači zemlje koje su razvijenije od nas. Govorim u odnosu na okruženje. U susednim zemljama, Hrvatskoj, tako je. Bosni. Koristimo gotovo 5,5 negde čak i 6 puta više u odnosu na zemlje Evropske unije energije. Ali zašto, ministarka, na šta mi trošimo? Pa jedan deo energije, govorimo, znači, i ako pričamo o privredi, a govorimo isto tako ako pričamo i domaćinstvima. Prvo, mislim da se o tome nikad nije vodilo računa, da mi moramo racionalno da se ponašamo prema svim resursima. Najplemenitiji vid energije jeste električna energija. Dakle, najviše se potroši da bismo proizveli 1 kWh električne energije. Nismo se bavili time u prethodnom periodu. Znači, ljudi, činjenica jeste da mi nemamo izolovane stanove, da imamo problemi u zgradama, od prozora, vrata, od toga kakve mi uopšte uređaje koristimo dakle, u domaćinstvima. To je nešto o čime ćemo se baviti kroz našu upravu, odnosno fond energetske efikasnosti. Do sada fond je postojao i radio je sa lokalnim samoupravama. Znači, pomagao je školama, vrtićima, i tako, bolnicama i tako dalje. I nastavit ćemo to da radimo. Dakle, da pomognemo da oni budu energetski efikasni. Ali mi moramo da se okrenemo svakom građaninu u ovoj zemlji. Dakle, svako od nas mora da ima mogućnost da promeni te svoje prozore, da promeni ta svoja vrata, da zajedno u stambenoj zajednici u zgradi izolujemo tu zgradu. Znači, kroz upravu za energetsku efikasnost mi smo razmišljali i radili zajedno sa mnogim međunarodnim institucijama. Jedan deo, dakle, da bude u obliku subvencije, jedan deo
koji će svakako doći od strane jedinice lokalnih samouprava. Sve to kroz Upravu za energetsku efikasnost, gde ćemo novac imati ne samo iz budžeta, možda bih mogla reći najmanje iz budžeta, a mnogo više kroz, recimo, određene kreditne linije kojima ćemo pomoći građanima da u narednim godinama izoluju svoje stanove. To znači će njihovi računi za toplotnu energiju, za električnu energiju, po našoj proceni, ako se to uradi, biti najmanje 20-25% niži nego ono što danas ovog trenutka plaća. I to je velika ušteda. Ali hajde da se vratimo na priču o gasu. Amerikanci pokušavaju da zaustave Severni tok 2, sankcijama su pretili Balkanskom toku. Hoćemo li mi ostati bez tog gasa? Nećemo ostati bez gasa. Ono što je jako dobro, Srbija ima sada dva pravca dotoka gasa. Dakle, mi smo imali do 1. januara ove godine samo jedan pravac. Rusija, Ukrajina, Mađarska, Srbija. I šta god da se desi na teritoriji u odnosima između recimo Rusije i Ukrajine, mi smo to jako dobro osjećali. Znaju ljudi prethodnih godina, odnosno recimo 10 godina, bila jedna velika energetska kriza sa Ukrajinom. Znači, kad ste zavisni od jednog pravca, onda je to ozbiljan problem. Umeđu vremenu izgrađen je Balkanski tok. Taj Balkanski tok je nama omogućio da mi imamo dva pravca dotoka gasa, da diversifikujemo praktično naše pravce. Znači, mi sada gas imamo čak i po povoljnijim cenama, jer čim imate mogućnost da vučete gasa dva pravca, onda naravno i cena je u tom smislu povoljnija. Ono što nas čeka jeste početak izgradnje još jednog konektora između Srbije i Bugarske, između Niša i Dimitrovgrada. Od Dimitrovgrada do Sofije se već radi. I onda ćemo moći da se nekako prikačimo i na još nekog snabdevača. Znači, Srbija kao centralna zemlja ovog dela jugoistočne Evrope, nekako ne volim da kažem Balkan samo, nego jugoistočna Evropa, je centralna zemlja i u tom smislu je tranzitna država. I pošto smo tranzitna država, mi ćemo obezbediti i nove dotoke, dakle i nove pravce gasa, ali isto tako i nove snabdevače. Znači, građani Srbije će uvek imati dovoljne količine gasa. Naš interes jeste da se povežemo sa regionom i da nekako budemo kao u saobraćaju, nezaobilazna ruta. Kad god treba da prođe energija, bilo električna, dakle pričamo o prenosu visokom, bilo gas, da to ide preko Srbije. Ministarka, ne mogu da vas ne pitam i za ono što je takođe jako aktuelno ovih dana, a to je priča o zagađenom vazduhu, ne samo ovih dana, nego proteklih meseci. Mnogo se govori u poslednje vreme o tome kad će nam vazduh biti čistiji i bolji. Da vam kažem, ja mislim da je to naš generacijski zadatak. Dakle, pitanje vazduha i kvaliteta vazduha jeste zajednički rad svih nas. Dakle, to nije posao samo jednog ministarstva, nije posao samo vlade, to je bukvalno posao svih građana u ovoj zemlji. Naravno, država je tu da stvori određene uslove da možemo da pričamo o kvalitetnijem vazduhu. Dakle, kad pričamo recimo o oblasti energetike, onda mi moramo svi da se pozabavimo pitanjem i tog trenutka kada ćemo zabraniti recimo individualna ložišta, zato što prosto to i tekako utiče na kvalitet vazduha, ali to mora da bude jedan sveobuhvatan plan. Zato mi zajedno sa Ministarstvom životne sredine, dakle sa ministarkom Irenom, radimo nacionalni plan za klimu i energetiku, usvojeni zakon o klimatskim promenama takođe, i hoćemo da u svim oblastima saobraćaj, energetika, lokalnim samoupravama napravimo plan koji će nam obezbediti da u nekoliko narednih godina mi svakako imamo kvalitetnih vazduh, jer to ne može ovako. Dakle, to nije pijaca gde ćemo nešto kupiti i reći od sutra je kvalitet vazduha drugačiji. S druge strane, u Elektroprivredi Srbije, pored ulaganja koja su preko pola milijarde evra trenutno vezana, dakle, za odsumporavanje TENT A, TENT B i tako dalje, mi pravimo novi plan ulaganja u zaštitu životne sredine, koji će se meriti sigurno sa nekoliko milijardi evra, koji će nam pomoći, znači, da ovo što sad ja pričam, za par godina imamo zdraviji i čistiji vazduh. To je jedini način. I to sad više nije, znate, pitanje ni da li mi to hoćemo ili mi to nećemo. Znači, mi moramo, to je pitanje zdravlja građana naše zemlje, pod jedan. A s druge strane, ako to ne budemo uradili, bit ćemo na neki način ekološki pregaženi. Dakle, dobit ćemo obavezu da plaćamo razne takse na ugljenik. To znači da ćemo doći u situaciju da ukoliko ne budemo smanjivali narednih 10-20 godina proizvodnju električne energije iz termoelektrana, mi ćemo godišnje, recimo, da ja kažem bacimo, jer to je bacanje, milijardu evra zbog toga što nismo te stvari uradili. Znači, država pravi plan, zajedno ćemo ga uraditi, predstavit ćemo ga. Ako se svi oko toga budemo složili kao građani, onda ćemo ga i realizovati. A da li je tačno da će država davati subvencije za zamenu stolarije i izolacija i ko će sve moći da se prijavi? Pa to je upravo ovo što sam sada rekla, da, hoćemo. Sva domaćinstva će moći da se prijave. Od kada će to biti? Mi očekujemo da ukoliko naši zakoni budu bili na sednici vlade, za nekih 15-20 dana odbranjeni u parlamentu pred poslanicima, mi očekujemo da fond, odnosno upravu za energetsku efikasnost, možemo unutar ministarstva formirati do juna meseca i da odmah nakon toga, jer mi
već imamo novac iz Fonda energetske efikasnosti, možemo početi da koristimo za takve stvari. Dakle, u toku ove godine svakako, dakle, u toku ove godine, ja očekujem negde u toku leta da ćemo moći već da koristimo. A kada se raspisuje tender za gasovod Niš-Dimitrovgrad? Sve je odobreno, pošto tu, dakle, gasovod Niš-Dimitrovgrad nas košta 85 miliona evra. Vi ste razgovarali sa bugarskim premijerom. Jedan deo je novca iz Evropske investicione banke, jedan deo je grant od Evropske unije i jedan deo iz budžeta Republike Srbije. Naša tenderska dokumentacija je prihvaćena od svih učesnika i ja negde mislim u narednih 7 dana da ćemo imati objavljen tender. To znači u naredne 2-2,5 godine taj gasovod će biti gotov. Pričamo na srpskoj strani o dužini od oko 109 kilometara. To je jako važna stvar zaista u gasnoj privredi naše zemlje. I za sam kraj imamo vremena za još jedno pitanje. Vi ste i predsednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. Za razliku od mnogih, javno ste davali podršku ženama koje su žrtve nasilja, koje su govorile o nasilju. Kako ste se vi protiv toga borili? Pa mislim, morate da se borite za... Znate šta je najvažnije trenutno? Najvažnije je trenutno da mi imamo jednu rodno odgovornu vladu. I s kim god razgovaram, dakle i u našoj zemlji, ali i van zemlje, svi su nekako opčinjeni time da naša vlada ima 11 ministarki i premijerka i dve potpredsednice vlade. I to jeste znak da država, da postoji politička volja za tim. S druge strane, naši zakoni su zaista dobri. Ono što je jako važno jesu mediji. Ne može se bez medija raditi u ovoj oblasti i ne može se raditi bez te neke okrenutosti ka svima. Dakle, to je ista stvar kao kod, mislim, napravit ću tu paralelu da se niko ne naljuti, kao sa zagađenjem. Znači, nemoguće je boriti se protiv nasilja, bilo ono partnersko ili bračno nasilje, ukoliko svi u tome nismo zajedno. Moramo osuditi, dakle, svaku vrstu nasilja, moramo pokazati pre nego što se nasilje desi, a sa druge strane moramo pozvati žene. Postoji institucije, postoji SOS telefon, postoji koordinacijno telo, policija, svi ćemo izaći u susret u tim situacijama i obezbediti da žena bude sigurna. Hvala, ministarka, što ste govorili za jutarnji program Prve televizije. Nadam se da ćete nam ponovo doći sa lepim vestima u goste.